Šta se dogodilo? Ja stražu složih po svom, al tata kaže mi ne. Što sad da mi je znati, tko će savjet mi dati? Sve odjednom naopako je. Mada, tako je to, ništa nije jednostavno, al želim bit pravi vođa sad, samo da sve ne razočaram. Kajon! Hej, Vika Bisa! Jesi li ti? Jesam, Kajon. Ja sam tvoj djed. Ufasa! Čuo sam toliko tog o tebi. A ja tebe stalno pratim. Ti si sada na početku jednog velikog putovanja, Kajon. Bićeš vođa lavlje straže. Nisam siguran da će tata dozvoliti da budem vođa straže. Zabrinuti jer misli da ne mogu. Kajon, Simba se brine. Ali brine se zato što te voli. Kada budeš vođa lavlje straže, neće uvijek biti lako. Onda je tata možda i u pravu. Možda zaista nisam spreman za to. Ili za Riku. Uopće nisam siguran da ju znam kontrolirati. Prvo je bila turboglasna, a zatim se pretvorila u cviljenje. A ja ne bih htio završiti kao Scar. Ne boj se, Kajone. Vjeruj instinktima. Rika će biti uz tebe kad god ju budeš trebao. Baš kao i ja. Dok god je gordo zemlje. Djeda Mufasa! Nemoj još ići! Vjeruj instinktima. Rika će biti tu kad ju zatrebam. Možda još nije baš svemu kraj. Treba im vođa i ja sam taj. I sad je vrijeme da pokažem. Ja lav sam pravi da dokažem. Sad je čas da vodstvo preuzmem ja. Sad je čas da se ne preplašim nepoznatoga. Nema dileme, sad to je to. Ja vođa zaista sam postao. I je li čas? Da, sad je čas.